Dobar dan i dobro nam došli. I ove srede ste među nama i među svim onim temama koje vam direktno ili indirektno utiču na živote. Naši gosti danas su Biljana Stepanović, urednica Nove ekonomije i advokat Borivoje Borović. Ja sam Filip Vidojević, a ovo su priče koje smo izdvojili za vas. Poslanica Narodne stranke Ivana Parlić u napadu na LGBT zajednicu. Targetiranje i da kažemo, na neki način širenje mržnje nije nešto što bi jedna narodna poslanica trebalo da radi i čime bi trebalo da se bavi. Vlast se hvali skokom broja zaposlenih. Da li to znači i bolji standard? Ali imate i dosta onih sektora gde se dešava da te plate ne prate inflaciju, gde vi vidite da poslodavci jednostavno svojim zaposlenima ne podižu plate bez obzira na to što su cene toliko otišle. Više javno tužilaštvo kaže nema krivičnog dela u objavi spiska Veselina Milića. Kakva je veza između slučaja Ribnikar i tabloida? Ovo je deo standardnog mehanizma po kojem SNS vlada. To je u širem kontekstu manipulacije medijima, a zapravo ovakvim izveštavanjem mediji normalizuju svaku nenormalnu stvar. Da li je iskaz inspektora Dušana Mitića dovoljan za pokretanje postupka Jovanjica 3? Među nama je advokat Borivoje Borović. Zašto treba da zapamtite ime Vesna Nešić? Nekada bankarka, a sada vozač kamiona. Ja kažem, ja sam sama sebi kraljica. Kako to ona i u onom filmu kaže, kakav sam ja sebi kralj. E, tako sam ja sama sebi kraljica. Muškarci i šminka tema je koja ne odgovara poslanici Narodne stranke Ivani Parlić. Ona je zato odlučila da na svom Twitter nalogu podeli svoje mišljenje. Mnogi su ovo karakterisali kao govor mržnje. Pevač čiju je fotografiju poslanica upotrebila poručuje ako se nešto nekome ne sviđa, bolje nek preskoči nego da targetira. Dragi muškarci, nekad su sve brige sveta, zemlje i porodice bile na vašim plećima. Danas, sudeći po najezdi reklama u kojima se muški pol šminka, kad nađete pravu nijansu korektora, rešili ste glavnu stvar. Još ako nađete i pravi sjaj za napumpana usta. Bog da vas vidi. Mnogi su na ovo reagovali. Podigla se prašina. Na Twitteru najveći broj je u stvari lažnih naloga. A to što vi kažete da se podigla prašina, na neki način mi je i drago, jer sam htjela da skrenem pažnju javnosti na jednu zanimljivu pojavu, ali u negativnom smislu, a to je da se kroz sve češće u posljednje vreme, kroz nešto što bi trebalo da bude marketing i forma marketinga, nameće nešto što je svakako propaganda. Pa sam ja primijetila da se vrlo često u reklamama za šminku pojavljuju muškarci. Međutim, koliko je i da li je bezazlen internet? Definitivno je vrlo opasno, samim tim što sam ja posle te njene izjave dosta negativnih komentara i poruka, da kažemo i pretećih, dobio. Sva sreća, ja sam stvarno mentalno dosta jak. Internet nije neki prostor koji nas ne dotiče i gde možemo da radimo bukvalno što na um, to na drum, već da je stvarno internet jedna produžena stvarnost ove naše stvarnosti. Oglasile su se i neke javne ličnosti. Zar za vas ne bi trebali svi građani biti jednaki? A moje tople preporuke su da pogledate neki njegov tutorial, verujte mi, treba vam. Ovakav način govora je jedno veliko ne, pogotovo za jednu narodnu poslanicu. Sram vas bilo. Ovo nije ponašanje zvaničnika koji doprinosi da živimo u Srbiji lišenoj nasilja. Pozivam vas da se javno izvinite i razmislite o svojoj odgovornosti. Verovatno su za vas neki građani manje vredni. Šminka ne može sakriti mržnju. To nikako nije govor mržnje. Ja naravno nisam znala ko je ovaj čovek u reklami. Ja se njemu lično ne obraćam. Ja pričam o reklami i o pojavi u reklamama. Ja, da se razumem, odmah nemam ništa protiv ljudi koji su te seksualne orijentacije, niti mislim da bilo ko sme da bude diskriminisan, ali također sam i protiv toga da se bilo kome ograničava sloboda govora i mišljenja, pa i narodnom poslaniku. Parlić poručuje da ništa iz njene objave nije na račun pevača sa slike. Da pozovem ostale ljude da kada nađu na neki sadržaj na internetu koji im se ne sviđa, da ga zaobiđu. Pogotovo je još veća težina na tome kada je neko narodni poslanik i treba da radi u korist društva i svih građana, jer, ajde sada da se ne dotičem politike, ali ta žena prima platu i od našminkanih muškaraca. Irena Štikovac, Televizija Nova.
Učesnici i organizatori protesta Srbija protiv nasilja okupit će se po 14. put u subotu u 19 časova ispred Skupštine Srbije. Zoran Lutovac, lider DS-a, rekao je da će se posle toga u šetnju krenuti ulicom Kneza Miloša ka Gazeli, a da će tamo biti ekološka udruženja koja će blokirati saobraćaj. Tema protesta biće izmene zakona o planiranju i izgradnji. 500.000. Toliko je više zaposlenih u Srbiji sada nego što je bilo 2012. godine. Taj podatak ponosno je istakao, ako drugi nego predsednik Aleksandar Vučić. A pre njega podatkom da u marketima cene padaju pohvalio se i ministar Tomislav Momirović. Šta kažu činjenice, a kako toliko poboljšanja osjećaju građani Srbije? 2023. protiv 2012. Borba je žestoka jer se izgleda novija politička istorija zasniva na periodu od i do pomenutih godina. Otuda i poređenje podataka o zaposlenosti, odnosno o nezaposlenosti. Stopa nezaposlenosti na koju sam najponosniji, i sad ću vam tu pokazati podatak, za to živite. Ovo je Beograd sa 15,9 na 7,6. I dok se na Twitteru povela rasprava da li ovi procenti znače da je pad stope nezaposlenosti 109%, kao što je i pisalo na predsednikovom papiru, on je predstavio i stanje u celoj Srbiji. Dakle, 2.367.000. Dakle, pogledajte, to je ljudi za više od 500.000 ljudi više formalno zaposlenih ljudi nego što je bilo 2012. godine. Više od pola miliona ljudi. Više od pola miliona ljudi je više zaposleno nego što je bilo tada. A u poređenju sa prošlom godinom, podaci Republičkog zavoda za statistiku kažu da je danas 60.000 više zaposlenih. Da su te brojke svakako dobar rezultat, smatra i ekonomski novinar Aleksandar Milošević, ali uz malu opasku. Ono što nama treba, to je da sve te plate prate inflaciju i da rastu više nego što je inflacija. Mi u dobroj meri i vidimo na nekom tom najvišem nivou da vi vidite taj rast cena, ali imate i dosta onih sektora gde se dešava da te plate ne prate inflaciju, gde vi vidite da poslodavci jednostavno svojim zaposlenima ne podižu plate bez obzira na to što su cene toliko otišle. Apsolutno ih ne zanima što su cene toliko otišle i dalje drže plate na tom nivou i pada standard radnika. A da padaju cene u prodavnici, to smo nedavno čuli od ministra Tomislava Momirovića. Da li su sa tom konstatacijom saglasni i kupci? Ne bi se složila da je pad cena u marketima i mislim da je jako teško postići primanja i uskladiti sa cenama u marketima. Bolje da ne kaže. Eto to. Sve sam vam rekla. Pa svaki dan ponešto je skupo. Skupo je? Svaki dan ponešto. Evo sad sam bio na Cvetnom trgu i poskupilo je. Ja uopšte nemam utisak da su cene počele da padaju. Sve cene su otišle davno gore i sve nam je skuplje za bar 30%. A inflacija prema zvaničnim podacima viša nego u Evropskoj uniji. Mi kada govorimo o tome da nama pada inflacija, mi govorimo samo o tome da se smanjuje rast cena u odnosu na onoliki rast cena koji je bio ranije. Dakle, ranije ste imali 16-17% rast, sada imate 12-13%. Dakle, i dalje rastu cene. I rast će i ove godine, prognozira se, ćemo završiti godinu sa 8% rasta, a sada je oko 12-13% rasta. Dakle, to i dalje rast cena, nije da će da padaju. Daleko smo od toga da će da padaju, to se zapravo ne dešava. Marija Čanković, Televizija Nova. Naša prva današnja gošća je urednica Nove ekonomije, Biljana Stepanović. Biljana, dobar dan i puno hvala što ste danas među nama. Kada slušamo ljude na vlasti, reklo bi se zemlja blagostanja, vraćamo se u neke mirne luke, smanjena je nezaposlenost, cene padaju, inflacija pada, sve onako kako bi trebalo da bude. Sad, prethodni prilog moje koleginice Marije Čanković smo započeli pitanjem šta kažu činjenice i koliko i kako toliko poboljšanja osjećaju građani. Neke građane smo čuli. Koja je razlika između onoga što čujemo uglavnom na televizorima, u medijima i tako dalje, na portalima i kada pogledamo u sopstvene naučenike? Pa zapravo te dezinformacije... Pričamo o istoj ekonomiji. Da. Pa te dezinformacije uporno širi predsednik naše države i predsednica vlade kad čuje od njega ili kad joj se kaže da to ponovi. Dakle, kako da kažem, to da smo mi zemlja blagostanja, to bi značilo da kod nas ljudi pokušavaju da dođu u našu zemlju, da i oni budu u blagostanju, a umesto toga operiše se podatkom za koji ja ne mogu znati da li je tačan, ali to je podatak koji cirkuliše da ovu zemlju napusti
godišnje 50.000 ljudi. I to su uglavnom, ne uglavnom, nego sigurno produktivni ljudi, radno sposobni u naponu snage, a i oni koji su, da kažemo, najžilaviji, najspremniji da se otisnu u svet, da zagrizu i da tamo odu. Dakle, to da pričamo o blagostanju nema nikakvog smisla. U ovoj zemlji 500.000 ljudi statistički živi ispod granice siromaštva. To znači oni sebi ne mogu da kupe hleba i masti, da jedu ovog meseca. UNICEF podatak kaže da preko 120.000 dece nema za osnovne životne potrebe. Dakle, bukvalno osnovne životne potrebe, to vam je da jedete, da imate šta da obučete. I onda mi pričamo o nekom blagostanju i o padu nezaposlenosti. Dakle, vlast onda crpi tako pozitivan jedan pristup koji pokušava da usadi... Pa ja ne znam. Među građanstvu što... Ne znam. Oni crpe već 11 godina i pričaju nam te priče. Meni to nije fenomen. Jer, nažalost, predsednik naše države, ja mislim da više uopšte nije u stanju da kaže bilo kakvu istinu. Ako i postoji neki istinit podatak, u pitanju je manipulacija ili poluistina ili prosto zloupotreba podatka. Ali meni su veći fenomen ljudi koji još uvek u to veruju. Pa 11 godina vam je dosta da vidite kako živite. Što se tiče pada nezaposlenosti ili rasta zaposlenosti, ako mogu da kažem. Dakle, to je ovaj grafikon, da podsjetimo, grafikon koji je predsednik Srbije pokazao. Jeste, pa je rekao da je 109%, kako je rekao, povećana zaposlenost, znači više nego što je bilo nezaposlenih. Opa, nezaposlenosti u Beogradu pala za 109%. Jeste, znači zaposleni su i oni koji nisu bili nezaposleni. Kako to može? Je li to greška? Da li je namerna greška? Kako vam izgleda taj podatak? I ima li razlike između te procentualne stope nezaposlenosti u odnosu na nezaposlenost kao takvu gledano kroz procent? Pa to je, opet kažem, čista manipulacija, poluistina i neistina. Kao prvo, nije reč o procentima, nego o procentnim poenima. Znači, drugačiji je statistički obračun. Jedno su čisti procenti, imali ste 10%, pa sada imate 10 nečega, pa sad imate 20, vama je skočilo duplo za 100%. A drugo je kad merite koliki je rast u odnosu na neki period, da sad ne davim ljude. To vam je prvo. Drugo, dakle, procentni poeni su koliko, ako uopšte mogu da ga tumačim, bi mogli biti. Druga stvar, promenjena je metodologija obračuna zaposlenosti. Kako? Ranije, pre 2014. se znalo po staroj metodologiji zaposlen je onaj koji ima stalni posao. Sada se zaposlenim tretira čovek koji se u anketi izjasnio da je u proteklih nedelju, prošle nedelje pred anketiranje, radio makar jedan dan da mu je plaćeno u novcu ili na turi. I onda se štiklira, on je zaposlen. Dakle, ovde se, kako da kažem, porede ono što kažu babe i žabe. Nije ista metodologija, ne računate na isti način ko je zaposlen, ne tretirate ih isto. Činjenica je da je nezaposlenost u Srbiji smanjena, ali je činjenica da imamo i manje ljudi. Imamo 6,5 miliona ljudi i drugo 50.000 radno sposobnih iz Srbije godišnje ode. Dakle, oni se skinu sa liste nezaposlenih, ako su bili nezaposleni ili bar deo njih. Tako da meni je već više, kako da kažem, dosta tih manipulacija, kažem poluistina ili neistina, u cilju da se ubedimo kako super živimo. Mislim, pa svako od nas zna kako živimo. Pretpostavljam da je u toj kategoriji koju sad pomenjate i ovaj podatak koji smo takođe čuli od 2012. godine, broj zaposlenih u Srbiji veći za više od 500.000 ljudi. Pa znate šta je 500.000 ljudi? Mi imamo oko 2,3 miliona zaposlenih otprilike. Kamo lepe sreće da je zaposleno. Ja to ne znam, ne mogu da znam jer više ničemu ne možete verovati. Meni samo nije jasno da sada pri privrednom rastu od 1,5%, što je najniži privredni rast, što mislim mi smo na začelju regiona, vi imate skok i bum zaposlenosti. Pa gde su se ti silni ljudi zaposlili? Moguće je da se deo zaposlio u javnom sektoru, jer naprednjaci besomučno zapošljavaju svoje partijske kadrove, tvrde da imaju 700.000 članova, pa su ih negde morali uhlebiti i onda napuniti javni sektor, javna preduzeća, ustanove, institucije i sve živo. Vrlo moguće, ali da privreda apsorbuje toliki broj ljudi pri ovako malom privrednom rastu, to prosto nije
moguće. Ti ljudi kad se zaposle moraju generisati nekakav rast. Oni nešto rade. Jer privatni vlasnik ne može da zaposli i da plaća onoga komu ne doprinosi. To može samo javni sektor, a tamo je partijsko zapošljavanje caruje. Znači, mi ne znamo koliko je tih partijskih ljudi uhlebljeno u javnim preduzećima, institucijama, ustanovama. I kako u tom jednom delom konfuznom ekonomskom svetu u našoj državi možemo da tumačimo tu informaciju koju takođe ističe predsednik Srbije, da će 2025. godine prosječna plata biti 1024 evra. Da li je uopšte moguće da dođemo do takvog scenarija? Ma znate kako, ja stvarno, evo, sve poštovanje i prema vama i prema televiziji, ne mogu više da komentarišem ta obećanja u futuru. Već 2025. biće ovo, biće ono. Pa mi imamo stabilan kurs sada po kome se obračunava evro, jel tako? I naša plata u evrima raste u odnosu na čuvenu 2012. Ali nije pitanje kolika je moja nominalna plata. Bila je 300 evra, sad je 700. Super, ja imam 400 evra povećanje. To je nebitno kad preračunamo u evro koji je, mislim, stabilan, što ima svojih pozitivnih strana. Pitanje je koliko ja mogu da kupim za tu platu. Koliko je tada koštalo kilo brašna, jaje, meso? Koliko sam mogla da kupim jaja za tu moju prosečnu platu? Koliko mesa, koliko mleka, osnovnih namirnica? Koliko sam mogla da platim stan? Znači, pitanje je kolika je moja kupovna moć, a ona nije porasla. Zato što cene osnovnih životnih namirnica sve vreme rastu. I vi onda meni mašete da će biti već 2025. za dve godine 1000 evra. Prvo pitanje je da li će biti. Drugo, može veštački i da bude, jer postoje sektori koji podižu prosečnu platu i nebitna je prosečna plata. Relevantna je takozvana medijalna zarada. To je plata koju prima iznos do koga prima polovina zaposlenih. To je prava plata i pravi pokazatelj. Ona je manja od prosečne plate. I osnovno je koliko ja za to mogu da kupim. Moj standard zavisi od toga. A činjenica je da ljudi kupuju mahom najveći deo stanovništva osnovne životne namirnice i čak je i prodaja tih namirnica smanjena za 6,3%, ako se dobro sećam, ne mogu sve podatke ni pamtiti, što znači da narod manje kupuje i te osnovne namirnice. Zašto? Pa jer za njih nema novca. Tako da stvarno više komentarisati te političke izjave, floskule i te besomučne priče kako je sad fantastično. Pa ja, majke mi, za 2-3 godine ćemo da slušamo kako mi ni cipele nismo imali dok naprednjaci nisu došli na vlast, nego smo tako bosi hodali. Ja stvarno više ne znam kako to komentarisati. Koliko je priča, ako ovde imamo te neke nedoumice, teško je bilo šta predvideti, teško je u bilo šta poverovati, što nam se priča, koliko je drugačija priča o našem državnom zaduživanju? Evo, imamo konkretne podatke. U zadnjih 10 godina javni dug Srbije uvećan za više od 20 milijardi evra. Da li treba da brinemo zbog toga, s obzirom trenutni dug nam je 35,75 milijardi evra? Vlast kaže ne treba da se brine, isplatit će se sve to. Pa isplatit će se, mi ćemo platiti, oni će da budu vlast pa će da odu, a nama će dugovi sigurno da ostanu. Mene pre svega interesuje na što je taj novac potrošen. Oni su došli na vlast pri dugu od 15 milijardi, 20 milijardi su se još zadužili, sada su kamate u jedno vreme su bile povoljnije kamate, takva je bila svetska konjuktura, sad su kamate visoke. Oni su se zadužili još 20 milijardi. Deo od toga potrošili su za infrastrukturu, gradnju ovih čuvenih puteva i tako, ali i tu se postavlja pitanje pošto su mi platili te puteve, da li je kilometar tog puta koštao koliko je njegova prosečna cena ili je cena naduvana, koji je kvalitet tih puteva, zašto pucaju neki od njih koji su građeni, zašto se obrušava ona grdelica, zašto ovaj Miloš Veliki, kad ja prolazim, ono je već puklo, a napravljen je pre neku godinu. Dakle, kvalitet radova, cena toga što se tiče tih infrastrukturnih radova i troškova. Mi to ne znamo. Znači, to treba da bude neko veliko istraživanje. Ne mogu to sve novinari uraditi. Evo, vidio sam da je Dragan Đilas, predsednik SSP-a, rekao
Od tih 20 milijardi evra, 6 milijardi evra uzeto je za infrastrukturu, dok je preostali 14 milijardi evra, kako je on ocenio, ili otišlo u potrošnju ili isparilo. Pa što znači isparilo? To sam ja malo pre rekla. Mislim, eto, on je dao cifre. Ja ne znam da li je 6 milijardi, nisam to propratila ili koliko je, ali upravo se o tome radi. Ovo za infrastrukturu i to je pod znakom pitanja da li je racionalno potrošeno ili je ta infrastruktura preplaćena, što ja mislim da jeste i često su se ti podaci pojavljivali. I na što je potrošen ostatak? Deo je dat na potkupljivanje i podmićivanje biračkog tela, deo je dat tokom korone, pa helikopter mani, pa evo sada Fiskalni savet. Na koncu je komentarisao fiskalnu strategiju koju je vlada dala uvek da za naredne godine i oni su dali jednu ocenu fiskalne strategije i onda dali napomenu da je to bilo pre nego što je Aleksandar Vučić pre, ne znam, mesec, dva, kad su počeli ovi protesti, baš tad se desilo, izašao i rekao, ne znam, roditeljima dece do 16 godina toliko, penzionerima povećanje 5,5% plate, prosvetarima i zdravstvenih radnicima toliko. I Fiskalni savjet je to kritikovao i rekao da se time krši zakon, krše se fiskalna pravila, ne možete vi ad hoc izaći i reći ovo me ovoliko, ovo ne onoliko, nemate pravilo. Po dva, ja mislim da najveće plate ovoj zemlji treba da imaju prosvetni i zdravstveni radnici. Na njima nam počiva budućnost i naša deca i omladina. Ali mora postojati neko pravilo. Kako to baš kad su počeli protesti građana, predsjednik države izlazi i govori o njegovo staro, ovima ćemo ovoliko, onima onoliko i sad će da nas podmićuje, što je bilo pred svake izbore, što je bilo za vreme korone i što je taj Fiskalni savet, valjda još jedino preostalo nezavisno telo u državi, kritikovao. Tako se ne radi. Na taj način, moram upotrebiti tu reč, slupate novac na neodgovoran način, isključivo iz sopstvenih političkih interesa. I evo, za kraj moram da vas pitam i da nam kažete neke informacije u vezi inflacije. Negde smo na trećem mestu od pozadija, ako se ne varam, na tabeli evropskoj, Turska, Mađarska, pa mi 13,7%, ali ima nekih pozitivnih signala. Jorgovanka Tabaković, pa i Siniša Mali je pre, možda više od mesec dana, najavio. Do kraja godine će inflacija biti na 8%. Šta nam to znači i... Ne znam, da vam kažem, daj Bože da bude. I hoće li tako biti? Pa to ja ne znam. Nama opet treba da poskupi struja i gas 1. novembra, pa posle mislim još iduće godine 1. maja, a cene energenata dižu ostale cene. Drugo, nama se stalno govori da je ta inflacija kod nas uvezena iz Evrope. Pa Evropa ima 5%, a mi imamo preko 13%, što nismo uvezli 5%, nego smo uvezli 13%. To je pre svega netačno. Neke su cene držane zamrznutim, dok nije trebalo. Cene energenata rastu. Vi ste, ja moram to reći, Elektroprivredu Srbije doveli do ruba propasti. Kad je došao čovek iz EPS-a i bukvalno je podigao, ono počeo da je podiže, on je čovek nateran da ode. Dakle, i dalje se neodgovorno rukovodi energetskim sektorom koji dosta vuče inflaciju. Da li će biti 8%? Daj Bože, ali i to je mnogo. I to je mnogo, jer to je prosek. Pošto je poskupeo i malini četke, možda malo, ali zato je crni luk poskupeo 500%, mi to pratimo. Zato je meso poskupilo 30% i mleko, ono što nama treba. Tako da je inflacija statistička kategorija, ali to ima mnogo veći uticaj na naš džep, jer mi trošimo osnovne životne namirnice. Puno hvala što ste danas bili moja gošća. Biljana Stepanović bila je među nama, a mi idemo dalje. Redakcija Dnevnog lista danas saopštila je da je njen novinar Vojin Radovanović dobio pretnje smrću. Tebe treba ubiti za primer, gle kakav si, stoji u poruci koju je Radovanović dobio na svom privatnom Instagram nalogu. Pretnja smrću stigla je, kako se navodi, kao reakcija na saopštenje Udruženja novinara Srbije zbog neadekvatnog reagovanja tužilaštva u slučaju napada na istog novinara pre mesec dana. A Više javno tužilaštvo u Beogradu obavestilo je službu unutrašnje kontrole MUP-a Srbije da u tome što je načelnik Beogradske policije Veselin Milić pokazao spisak dece koje je planirao da ubije dečak koji je počinio masovno ubistvo u školi Vladislav Ribnikar, nema krivičnog dela iz nadležnosti tog tužilaštva. Služba unutrašnje kontrole upućena je da se obrati Prvom osnovnom javnom tužilaštvu u Beogradu radi dobijanja informacije da li se u konkretnom slučaju stiču elementi krivičnog dela neovlašćeno objavljivanje i prikazivanje tuđih spisa, portreta i snimaka. Dva meseca nakon što su se dogodila dva nezapamćena masovna ubistva u osnovnoj školi u Beogradu i u selima u okolini Mladenovca, tabloidi i dalje kreiraju naslove koji su u većini slučajeva posvećeni ubicama.
Sociolozi i psiholozi upozoravaju da neodgovorno izveštavanje u traumatičnim događajima nepovratno oštećuje društvo i pogađaju najranjiviju grupu, decu i mlade. Ovako se odigrao masakr u Duboniji. Potresni snimci i fotografije sa mesta masakra kod Mladenovca. Krv na sve strane vrvi od policije. Dva masovna ubistva koje su se dogodila početkom maja neprestano pune naslovne strane srpskih tabloida, a fotografije ubica, njihovih najbližih, ali i žrtava, sastavni su deo njihovog izveštavanja. Ovo naravno ima jako loše posledice po društvo i doprinosi daljem urušavanju i nekog društvenog jedinstva i poverenja u institucije. Ovo je deo standardnog mehanizma po kojem SNS vlada, to je u širem kontekstu manipulacije medijima, a zapravo ovakvim izveštavanjem mediji normalizuju svaku nenormalnu stvar koja se u ovom društvu desi. Otkrivamo što je rečeno majci dečaka osumnjičenog za masakre u Ribnikaru. Da se naježiš, šokantni detalji masovnog ubistva. Od kada je uhapšen, maloletni KK gotovo je svakodnevno tema žute štampe. Znamo kako se ponaša u psihijatrijskoj bolnici, ali i na koji način razgovara sa lekarima. Takođe, bez ikakve potrebe javnog značaja, srpski tabloidi istakli su i njegov 14. rođendan. Neodgovornim izveštavanjem o počinjenicima zločina može da dođe do toga zapravo da se oni na neki način glorifikuju, a da se javnost, deo javnosti, odnosno pojedinci, sa tim izvršiocima identifikuju i da im eventualno padne na pamet ideja da taj zločin i oponašaju. Prikazivanje spiska dece za egzekuciju, uzumiranje punih imena i prezimena, razreda i odeljenja takođe je jedan nezapamćeni primer zloupotrebe ličnih podataka maloletnika, uznemiravanja i dodatnog traumiranja đaka. A činjenica da je spisak novinarima pokazao pripadnik policije samo još više produbljuje postojeći problem, objasnio nam je sociolog. On u jednom momentu nije se zapitao, čekaj, šta ja radim kada ovakav spisak prikaže, šta se time postiže. I to je zapravo ono što je problem. Sve to ta ista ekipa zbog kojeg zapravo Srbija i građani Srbije žive u sve rizičnijim okolnostima sa sve većim bezbednostnim rizicima. Nedavno je Komisija za žalbe Saveta za štampu odlučila da je više medija prekršilo kodeks novinara Srbije. Jednoglasno je usvojena žalba JUKOM-a za izveštavanje o masovnim ubistvima i to protiv Lista Informer, Večernjih novosti, Alo, Kurir kao i portala Lista Blic, koji su, kako su naveli, kodeks prekršili u više tačaka. Anita Ikanović, Televizija Nova.